Ovo je broj 3. Ovo je broj 3, to je kotlarnica, to je postanica kotlarnice. A, postanica. Postanica. Ovde imamo sistem ventila koji vode prema određenim odeljenjima, tako da možemo svako odeljenje posebno da pustimo. Ovde se, znači, izvršio potpunan remont, bojler, kondenzator, pari i sve ostalo. Nemojte da mi kažete samo da je i odavde iznošeno. Ovde nije imalo šta da se iznese. Nije imalo šta. Dobro. Da sve to... Kako beše, tu bila voda? Da, tu je bila voda 70 cm, kao što vidite. To je katastrofa bila. Urađeno. I sad još uvek pričamo o tim energetima koji su... Tako je, da. Da zadovolje, da bi... Da. Mlekremo. Da. I sada se nalazimo u kompresorskoj stanici, isto za raskladu svih komora, ledene vode i sve što je potrebno za umlekari. Amonijak. Osjeća se. Vrlo malo, to svuda gde ima amonijaka mora da se osjeti. Da. Kao što vidite sad ovi kompresori, svi su velikog kapaciteta od 75 do 55 kW, svi su u funkciji, svi su u radnom stanju. I šta ovo, čemu služi ovo? Ovo služi za hlađenje kompletne mlekare, znači, za raskladu komora, podruma, terice, krčkavalje, hladnih komora. To je takođe pogon. Da, to je pogon. I bez ta četiri elementa, računajući ovde stanicu cipa, evo vidite to ovde, stan cip, vidite, to je cip, odelenje koje služi za kompletno automatsko pranje mlekare. A ovo... To je to. Tu su sredstva za pranje, soda, kiselina, voda i mi imamo potpuno automatsko pranje celokupne mlekare. Što, da vam kažem, retko ko ima od privatnih mlekara ovde u Srbiji, jedino te ranije državne mlekare koje su morale da posete. Da li možemo kažemo da je automatizovano sve? Automatizovano sve. Bravo. Videli ste, znači, kako je ranije bilo, kako sad to je. Jeste ovo zatekli ili... Ovo je, ne, to je bilo sve očerupano, hladionicu od mraza popucali, pumpe, to je sve remontovano. I tu je voda bila? Tu je isto voda, ovde gde se sad nalazimo, kompresorsko odeljenje, cip i podstanica, to je sve plivalo u vodu od 70 cm. I nanešena velika šteta, što od vode, što je bilo očerupano i pokradeno. To je taj deo koji je pogonski, da tako kaže, koji pokreće mlekaru. Tako, znači sad smo, ono što se kaže, stvorili uslov da mlekara može da radi. Dobro. To su ta... Idemo dalje sad u proizvodnju. Ormani, sad je ovako, to su komadni ormani, vidite, pogledajte, samo automatika koja je sve morala, sve to novo uraditi. Jel smem da vas pitam da li to, ovo je bilo lako da se... Ne, čeruha. To je rađeno skoro... Ne, u ono vreme... Sve je to, ovo što vidite, znači to nije ništa postajalo, to je bilo sve, to ništa nije bilo. Automatika ovo što gledate, to je sve nova automatika. Pa dobro, šta će to ljudima, izvinite? Sa? Šta će im? Ne znam, znači gledao se samo što veća šteta da se uradi, nego li da... Od svega ovoga ništa nije bilo? Ne, od ovoga ništa nije bilo, bili su prazni ormani. Znači, prazni ormani, sad vidite šta je sve to urađeno. Evo, vidite, glavni dovod. Znači, ovo je spremno za rad? Sve, evo, kao što vidite, sve je to. Svaka čast. Idemo dalje. Ovo su garderobe. Za radnike kad dođu da se... Za radnike, vidite, to je sve završeno. WC-i. Znači, evo ti ovamo. Svaka čast. Sve je to završeno. Ovo i tuš. Sve tu za pranje čizama. Tuš kabina. Slavine. Sve spremno. Postavljene su negde preko 30 slavina, koje nijedna slavina nije bila. Nijedna nije bila? Nije. Imali smo, to je deo za higijenu. Da, evo ovde. Svaka čast. I ovo je muška garderoba. Pranje čizama, bravo. To nije bilo, znači... Tuš kabina. Tuš kabina, jedna, druga. Sve. Ho, bravo. Znači, to je sve. A recite mi, ne smem više da ospitam, je to bilo ili nije bilo? Nije bilo. Molim? Ne, ormani su bili, ali su
ormani sve farbani, kao što vidite, brava, nijedna bila, to je sad sve to novo. Sve staro. Novo? Sve novo, znači staro. Brave, to je sve očerupano, svaki ormani bio otvoren, znači očerupano.